stvarno, u čemu smo u stvari krenuli sa bavim muzikom, prestalo je po kulturnim centrima, po pozorištima da se organizuje ovakve vrste koncerata, da kažem, i umetnički i edukativni. Iz toga iz sveg srca ja podržam saveta i pozdravljam u njegovu inicijativu i pozdravljam sve vas što ste došli ovde da ispratite ovo. Ja volim da kažem kad radimo ovakve stvari da su u publici ili oni koji nemaju za komšiju bubnjara ili čije rodine su. Ja ne vidim drugi razlog zašto bi neko došao na ovakve stvari, ali ja sam ovu priliku iskoristio da pozovem Vladu Maričića. Thank you.
Drago mi je što smo večera sa vama, evo Duca me zamolio nešto da kažem, da se ja nisam želeo zaista, ovo je njegovo veče. I ovaj festival posvećen bubnjevima i bubnjarima je stvarno velika stvar i moje, na prvom mjestu moje čestitke organizatorima, Saletu i svima ovaj, koji ovo rade godinama. Ja sam bio na ovom festivalu pre 6 godina i drago mi je što je opstao, to je velika stvar i za Leskovac i za Srbiju. Ovo što ste prvo čuli zove se Bela Bojarka. Kao što je rekao Duca, ovaj, izašao nam je ta album Ibar i samo da kratko kažem, to su naše kompozicije, originalne koje su inspirisane našim najpoznatijim narodnim pesmama i mislim da smo napravili dobar spoj balkanskih ornamenata i balkanske ornamentike sa rečnikom jazz muzike i jazz improvizacijom. Nadam se da ćete uživati, hvala vam i još jednom drago nam je što smo s vama. Thank you.
Profesor, da mogu da se nazovem drugi opšte prakse.